Ili zajedno nisi dozvolio da je bilo šta fali, dok te u dvoru ostavljaš bez cigara i da je to dokaz da je ne voliš onoliko koliko pričaš za stolo. Ne, pa nisam ja ostavljao Teodoru bez cigara, mi smo kupovali cigare koliko njoj dovoljno, ona je delila ovde cigare, pa ostane u tom, taj dan niko u kući nije imao cigare da bi kupili. Inače, kad nam je falilo, uvek smo kupovali cigare ili od Anite, ili smo se snalazili, tako da... A i taj dan Ša mi je dao jednu kutiju cigara, tako da opet imala cigara, tako da... To nema veze s tim. A šta misliš o tom Miljaninom poređenju tvoje količine ljubavi prema njoj i prema Teodori? Pa dobro, to može ona da poredi, samo ona ne zna kakav je moj Teodorin odnose bio i šta smo mi osjećali jedno prema drugom, tako da to može ona da pretpostavlja samo. Osjećali ili osjećate? Ko? Pa, rekla si to što smo mi i Teodora osjećali. I dalje osjećamo, ali više nismo zajedno. Okej, okay. Miljana? Moj izbor. Dobar dan, Mašu, dobar dan, poštovanim gledalcima. Apsolutno više ne želim sebe da dovodim u ovu situaciju, da komentarišem tuđi odnos sa nekim sa kim sam bila. Zaista to ne želim, niti da uporedim, niti me interesuje. Meni je samo bilo, i hvala ti Marko što si me poslao u izolaciju upravo sa njim. Ja sam ujutro od 6 sati do pola 11 pričala šta je sve radio. Ljudi, čekajte! Ja sam ujutro od 6 do pola 11 pričala šta je radio u odnosu sa mnom, kad me prvi put slagao, kad sam ga prvi put isterala, zbog čega mi je krivo što sam uopšte dozvolila da se vrati, zbog čega su me roditelji napadali zbog njega, kako sam ja nepodnošljiva, šta sam pričala u Petrovcu na moru da će se desiti ovo što se upravo dešava sada, dok su me svi pravili bolesnicom da umišljam, prvi roditelji, pa i on sam. Znači, apsolutno sam sve znala. Drugu nedelju sam ja već videla kad mi je pričao o kafićima i o svemu, kad sam otišla u kafiće i kad su mi rekli račun je toliki i toliki, a ja pošla bukvalno sa telefonom i cigaretama jer je živeo u iznemljenom stanu, a rekao je da je kafić dole njegov. I rekao sam platit ćemo posle, Nenad će da plati, nekih 400 dinara, ne znam koji je račun bio, i konobarica kaže kakav Nenad, Boban je ovde vlasnik. Rekao, pa jel nije suvlasnik? Jel nije suvlasnik? Kaže, ma kakvi? Piše, molim vas! Ja od sramote ženi ostavim telefon, Samsung S23 Ultra, žena mi kaže, ne pada mi na pamet da ti uzimam telefon, Miljana, znamo te, ja ostavim telefon, trknem da uzmem novac i posle toga on i dalje, manipuliše. Ne možete Miljanu da ispoštujete? Ne moraju. Ne moraju. Posle toga on i dalje manipuliše, laže kako je zapravo i njegov kafić, pa onda odvede moju mamu i mene, kad smo bili na pregled moje mame na Skadarliji, pa tu dođe račun da se plati, on kaže piši na mene i dođe vlasnik i kaže kako da pišem, šta si ti ovde? Tako da, apsolutno, patološki lažov, živjela sam sa njim, nisam slušala na vreme njegovu sestru i njegovog zeta i majku kad su mi govorili, mislila sam da su protiv naše veze i da nisu za to da mi namerno pune glavu, slušala sam njega, ali drugu nedelju sam ga provalila, Maša. I apsolutno sam sve znala, sve je lagao, sve je stavljao pod tepih, sve će jednog dana da dođe na svoje, tako da ne dužim, želim samo da se, kako bi se reklo ovde, čula sam o grad. Niti me više interesuje njihov odnos, niti ću komentarisati, niti ću pričati šta je radio za mene. I to smatram da je foliraža bila zarad višeg cilja. Juče je pokušao, kad sam razgovarala sa njim, i shvatila sam mu je šta mu je još viši cilj ovde, da me odvoji od porodice. Zamisli ti da on meni govori da su moji roditelji zli i da ja ne treba da provodim vreme u toj kući, da treba da se osamostalim i da uzmem dete. Šta hoćeš ti me da mi kažeš? Da izmanipulišeš sa mnom da mi uzmeš honorare. Moji roditelji su najbolji na svetu, najposvećeniji. Ako su, imam još dve sestre, ako su nekome posvećeni i ako nekome pružaju pažnju i ako živim kao princeza, živim kod mojih roditelja. Tako da te manipulacije, to je priča i za bivšu ženu, da je, da, princeza, i za bivšu ženu, da je njena majka zla, da nikad nije otišla. Rekla ti je da ne uzimaš ust. Za njega su svi zli, jedino je on dobar. Koliko je dobar, govori o tome što 5 godina ne radi u očevoj firmi, što je oca izdao kod konkurencije, sve tajne otkrio iz svoje porodične kuće i firme, pa mu je ocu posao stao, pa ga je proneverio za 250.000 evra, verovatno je prokockao, pošto vidimo da ovde i tekako kocka i sa mnom je kockao napolju. Tako da, apsolutno, sestra mu ne šalio apsolutno nikakve čestitke, jer su ogorčene na njega, jer ne vidja decu, deca plaču za njim, tako da apsolutno više da dovodim sebe u pitanje, da mi ljudi postavljaju ta pitanja, s razlogom mi postavljaju jer sam komentarisala, više
zaista neću komentarisati, neću se obazirati ni na čiji odnos od mojih bivših momaka ovde. Ako budem ovde, bit ću samostalna, sama za sebe. Neću više dozvoliti da odem na intervju da me pita Darko, e, kako stoje stvari sa Lupom, Zvolom ili Bebicom. Aha. Na pametu ne pa da komentarisat ću tuđe odnose, tuđe ljubavne veze, ovde ću iznositi mišljenje, dozirat ću, ako vidim da je neko u crvenom, naravno neću ići surovo, na intervju ću reći sve što mislim i to je to. Jer ipak sam čovek, najlakše je ovde kada je čovek u crvenom i kad nije dobro diskvalifikovati ga. Ja to ne želim sebi da dozvoljavam, ne treba, jer svi ovde, koliko nas ima, zaslužujemo da zaradimo novac jer ga krvavo zarađujemo, to mi najbolje znamo. Bravo. Tako da mi apsolutno neke stvari kao iz prošlih sezona ne priju na pamet, kao ja sam diskvalifikovala Kristijana, posle mi je krivo bilo zbog toga, iako mi je prvi uvredio majku, a ja mu uzvratila, tako da do toga više neće dolaziti. Na intervju ću biti surovo iskrena, ovde za stolom ću dozirati onoliko koliko mislim da sagovornik može podneti. I to je to. Imaš okay, pozdrave od moje bivše žene. Imaš ti neki komentar na preko trećeg osnovnog suda? O bebicino izlaganje možda. Nemam ništa. A jel ti misliš da je za stolom preuveličavao emocije prema tebi ili da je to stvarno bilo tako? Ne, tvoj tata dolazi. Stvarno. Ljudi! Stvarno je tako bilo. Što si ironična? Nisam. Kaže, ne zna se ko laže ovde. Aha. Dođi Marko ti da mi kažeš što ovde priča, Miljane... Sluši, Olin se nešto neće, ali... A sad, pa sa mnom ko vam komentariše, vamo neće. Kaže, ne zna se ko više laže. Ali da znamo ko zna istinu. U celom tom njihovom odnosu, sad kad je Miljana ovo ponavljala, rekla je da sad priča ovo staro nekada što je pričala i da nema pojma ko laže, da li bebica laže ili šta se dešava. Treći osnovni sud će da ustanovi ko šta da, laže. Da, sad me pozdravlja od njegove žene tako i kaže da će treći osnovni sud da me pozdravi i da me pozdravila njegova bivša žena. Evo, i ti imaš prilikom, pozdrave. Evo da i ja imam pozdrave, da Teodora. Zažvala mu. Evo i ja ovom prilikom pozdravljam gospođu Mirelu. Ljudi! To je gospođa u svakom smislu te reći prava majka koja ne dozvoljava priča da me pozdravi osnovni sud i njegova bivša žena. Prava majka u svakom smislu te reći zašto mu ne dozvoljava da viđa decu iz razloga što dođe jednom mesečno, vidi ih i posle ga godinu dana nema i da deca ne bi imala traume, zbog toga žena ne dozvoljava da viđa decu. Zna da će doći jednom pa godinu dana neće doći. Tako da nema razloga ona mene da pozdravlja. On je ovde uneo dezinformacije, a znamo odlično da se svaka informacija i dezinformacija plaća 10.000 eura. Teodor je rekao da joj stvari ne stižu u smislu majka je se... Ma ne može on to uopšte ni Miljana, mislim Miljana ti to i sama. Miljana, naravno. Ali isto tako, setimo se prošle sezone kada je preskakao i pričao kako su mu ljudi dali telefon, kako mi je majka u mnogo lošem stanju na pitanjima Samsung novinara. I sad su u lošem stanju, znam. Ko? Pa, moji roditelji. Mo, boli me kura za kad je dolazio, preskakao, dolazi nisi i priča ovde. Sfera. Ali ajde da se fokusiraš na to što si rekla bebici za njegove emocije prema tebi i njegove emocije prema Teodori. Ma, apsolutno. Da ne pričamo samo o tome što je bilo u prošloj sezoni. Ne, pa on sada priča, pozdravlja te bivša žena, pa ovde unosi neke dezinformacije kao on ima informacije neke. Uvijek. Tako da, apsolutno, ja za ženu ništa loše nisam rekla. Ovde je tužila, onda čim od treći osnovni. Pa dobro, ako me tužila, vidjet ćemo se na sudu, nije nikakav. Okej, okay, idemo dalje. Mićo, molim te, taj pa tu deo ludnici malo. Stišaj.